dragi gledaoci, dobrodošli u selo Kuzmin. Ime je dobilo po svetim mučenicima, bezsrebrenicima, lekarima i čudotvorcima, svetim Kozmi i Damjanu, a kako ovo mesto doživljava i čime se bavi naš današnji sagovornik, vidjet ćete u nastavku emisije Bliže selu. Moje ime je Stefan Filipović iz Kuzmina, imam 25 godina. Završio si koju školu? Završio sam srednju poljoprivrednu školu u Futogu i završavam poljoprivredni fakultet u Novom Sadu. Ostalo mi još jedan ispit, dva. Znači tu je pri kraju? Tu je kraj. Imaš u planu da ostaneš ovde? Imam u planu da ostanem i da se bavim poljoprivredom, zapravo to što studiram. A čime se ti sve baviš? Pa naša proizvodnja je bazirana na najvećim delom na povrtarskoj proizvodnji u zaštićenom prostoru, plastenici. Sad imamo neki deo na otvorenom polju, ali plastenice su onako akcentovani. A šta sve imate? Paradajz, paprika, krastavac u ovom letnjem periodu, u zimskom periodu zelena salata i kupus, brokoli, kjelj, karfiol, sve. Sa kim živiš, Stefane? Mama, tata, brat i baba. Kako se slažete? Odlično. Znači, to se udruženim snagama, je li to porodična tradicija? Porodična tradicija. Moji baba i deda proizvode lubenice već nekih 50-a godina. Je li ih ima sada? Ima, naravno. Ne preskačemo lubenicu. Oni su to započeli na mjestu na kom se sad trenutno nalaze plastenici, tako da je to naše, da kažem, polje povrća prepoznatljivo ljudima. I nekako se i vezuje za ovo selo, je li tako? Tako je, da. Ništa, hoćemo malo da krenemo u šetnju, pa da mi kažeš nešto i o samom mestu gde se mi danas nalazimo. Pa, Kuzmin je mesto koje se nalazi između dva grada, Šida i Sremske Mitrovice. Da kažem da nam je dobra stvar to što imamo silas autoputa. Beograđani i Novosađani idu, ljudi koji prolaze ka Bosni moraju da prođu kroz Kuzmin. I tako nekako selo živi jer uvijek ima nekih dešavanja, uvijek ima ljudi, cirkuliše saobraćaj. Nije kao neka druga sela koja su, onako, kao kažem, negdje sa strane pa su malo zabačenije. Mi smo onako baš razvijeni u tom pogledu. Čime se ljudi ovdje bave uglavnom? Pa, uglavnom je ovdje bilo zastupljeno najviše stočarstvo i ratarstvo. Stočarstvo je sada sve manje i manje, a ratarstvo je i dalje ovdje intenzivno. Kuzmin je jedno od, da kažem, možda najprepoznatljivijih sela po tom sremskom kulenu. To je neki... Zaštitni znak. Tako je, zaštitni znak ili naš proizvod sela koje, ja verujem da nema domaćinstva koje ne pravi kulen za sebe, a mnogo je proizvođača kulena koji se bave profesionalno time i prodaju njihove proizvode. Da li ste možda i vi planirali da krenete i tim putem? Pa pravim svake godine za sebe i za neke moje prijatelje, ali trenutno je prevelik obim posla i čime se bavim, tako da još uvijek nisam razmišljao o tome. Ali nikad nije kasno, naravno. Mladi ste, imate vremena naravno za sve, a i tu su prirodna bogatstva ovog mesta i naravno gde je plodna zemlja i gde ima vrednih, radnih ljudi, tu uvijek ima prostora da se napreduje. Tako je. Reci mi još nešto o ovom selu, da li imate možda neku manifestaciju? Dešava se često razne manifestacije, od neke raspevane jeseni, donedavno je bio neki sajam poljoprivrede u Kuzminu. Imamo to neko udruženje žena koje često prave te neke njihove manifestacije, kotličijade i tako. Kako pamtiš svoje detinjstvo ovdje, pošto je ovo tvoje rodno mjesto? Pa, živim tu pred kraj ulice, gdje na kraju ulici imamo ogromno igralište. I tu smo kao deca, onako cijela ulica i dosta djece iz sela je dolazilo tu da se igramo, ne znam, fudbal, košarka i tako. To je onako neki deo mog djetinjstva gdje sam najviše vremena provodio. Da li si kao mali već učestvovao u tim seoskim poslovima? Da li su te već roditelji usmeravali ka ovoj budućnosti ili si se kasnije samo predelio? Pa, donekle sam učestvovao, ali da kažem, ne baš nekom prevelikom svojom voljom. Do neke, do srednje škole, do upisa srednje škole, sam htio kriminalistiku da upišem. I to mi je bio onako neka želja, međutim, eto, otišao sam na poljoprivredu u srednjoj i nastavio sam poljoprivredom da studiram, tako da planiram da se bavim poljoprivredom, ajde da kažem,
ne mogu da kažem baš ceo život, ali nadam se da će tako biti. U kom momentu si shvatio da je poljoprivreda tvoj poziv i da treba da ostaneš ovde? Pa nakon završetka tog mog studiranja, to jest od tog perioda kada sam otišao iz Novog Sada, kad mi je ostalo to malo ispita pa sam se vratio kući da pomognem mojima, tek onda sam u neku ruku video da postoji neka mogućnost da se ja malo ozbiljnije bavim tim što su moji započeli, da to podignemo na neki viši nivo, na neke veće količine, na bolji kvalitet i bolji kvantitet, ali da poboljšam tu njihovu proizvodnju. Da li ti je tada bilo nekako žao, imao si svest o tome da, eto, ako upišeš nešto drugo, da ćeš napustiti tu porodičnu tradiciju i da ćeš ostaviti toliko imanje i sve to iza sebe, da će ostati ništa, a ti se opredeljuješ za nešto sa strane? Pa je baš zbog toga, to me nekako najviše i povuklo. Verovatno da su moji, da rade negde u nekoj firmi ili negde u nekim državnim ustanovama, verovatno mi nikad ne bi palo na pamet da se bavim ovim čime planiram da se bavim dalje. A tvoji drugari, da li imaš ovde dosta drugara koji su ostali? Imam drugara koji su ostali, koje se bave poljoprivredom, ali je to onako baš mali broj. Svi su uglavnom otišli u neke druge branže. Da, kako si ti zadovoljan sada? Trenutno sam zadovoljan. Dobijamo dosta podsticaja od države, to naravno pokušavamo u što većem broju tih konkursa da iskoristimo dok država daje. A što se tiče cena, otkupa i toga sam, u neku ruku da kažem, zadovoljan. Malo nam fali radne snage, to je baš onako teško naći u poslednje vreme, ali eto, kažem, nekako snalazimo se, krpimo se, što kažem. Jel imate stalne radnike? Imamo nekih 5 do 6 ljudi koji rade tokom cijele godine i onda ubacujemo u sezonskim ovim poslovima još 3 do 4. I naravno nas 5 iz kuće. Jel pomažu drugari, drugarice, komšije? Drugari pomažu, drugarice baš i ne pomažu. Evo sad poziv drugaricama da dođu da pripomognu. Ali drugari znaju da dođu da pomognu kad imaju slobodnog vremena, pošto baš onako vide. Kad vide da nam fali ljudi, da ne možemo, jednostavno fizički ne možemo da ispratimo tu količinu posla, onda dođu, pomogu. Kakav je mentalitet ljudi ovde? Kako bi ti opisao negde ljude iz ovog sela, iz Kuzmina? Pa baš ono što ste rekli na početku, da se živi kao u gradu. Dosta ljudi ima, kako kažem, taj neki gradski mentalitet. Nisu ruralni, nisu zaostali, jer tu je uvek nešto cirkuliše, uvek se ne... Kao kažem, savremeni su. Prate dešavanja, uvek se nešto desi, međusobno naravno se ljudi i druže, sigurno. Druže se, da. Tako kažem, složno je selo. Koliko ovde ima stanovnika? Ja sam čula da je ovo veliko selo. Pa selo broji negde oko 3000 stanovnika koji žive u njemu. A od prošle ili preprošle godine imamo negde oko 1500 Turaka. To je neka firma turska koja radi autoput od Kuzmina, od Srbije ka Bosni. Tako da su oni, tako kažem, povećali na neki način brojnost ljudi u selu. Povećali su cirkulaciju kroz prodavnice, kroz markete, kroz brze hrane. Tako da selo, kao kažem, više nekako živi od kad su oni došli. Ima više ljudi, ali naravno gde ima više ljudi, tu ima više izlazaka, nekih okupljanja. Ovo gde smo mi sada, to je... Ovo je centar sela. Ovo je, kako kažu, veliki centar sela ili centar sela. A malo niže dole iz ulici imamo, kako kažu, neki mali centar sela gde se uveče malo stariji ljudi okupljaju i sede tako na tim, kako oni kažu, štanglama. I onda se priča o svemu i svačemu. Da, svemu i svačemu. Da bude razno raznih tema. Tako je. Ovo je imanje Filipović. Tako je. Šta sve ima ovde? Pa trenutno se u plastenicima nalazi paradajz, paprika i krastavac. To je neki taj deo letnje proizvodnje, dok onda kasnije u zimskom periodu ide zelena salata, kupus,
i brokoli. Kad smo kod zelene salate, moram da spomenem nešto što sam videla, a to je da si učestvovao u jednoj humanitarnoj akciji. O čemu je reč? Pa početak godine, prva prodaja je otišla, najskuplja prodaja koju sam do sada imao je otišla, poklonio sam zelenu salatu u Crveni krst u Sremskoj Mitrovici da podele u obroke ljudima koji nisu u mogućnosti da kupe. Narodne kuhinje. Tako je, da. To je jako lepo. Eto, naravno, sigurno ćeš učestvovati i dalje u tome. Sada kad si prvi put video kako to izgleda i kako je lep osjećaj pomoći nekome, naravno, kogod može. E sad, ja predlažem da odemo do Paradajza, da krenemo odatle i da nam ispričaš nešto, naravno, o svojoj proizvodnji i u kakvom su stanju trenutno. Trenutno smo pred samu berbu. Počela je berba. Neke manje količine. Kroz nekih 7 dana će to već biti neke veće količine. Trenutno ovaj plastenik konkretno je taj Pink Paradajz. Jedan deo proizvodnje nam je Pink Paradajz, jedan deo proizvodnje nam je ovaj redovan, ovaj crveni paradajz. Sad ćemo vidimo kako će tržište, prvi put radimo ovaj Pink Paradajz, vidjet ćemo kako će tržište da odreaguje na ovu proizvodnju. Koliko plastenici pomažu i koliko vam je to, da kažem, olakšavajuća okolnost s obzirom na to da ne zavisite od spoljnih uticaja? Dosta pomažu. Praktično kažem da ja ne mogu da zamislim neku ozbiljniju proizvodnju bez plasteničke proizvodnje. Na otvorenom polju ste pod vedrim nebom i ne možete toliko da utičete na sve uslove. U plastenicima negdje do nekle možemo da utičemo na skoro sve uslove proizvodnje, na temperaturu, vlažnost, hranu, na padavine, na grad, na mraz, na svašta nešto. Oni su sada u plasteniku, bezbedni su. Šta sve treba da se odradi, evo, konkretno u ovom periodu godine, u junu mesecu? Pa evo, sada trenutno smo, završavamo polako šišanje donjeg lista. Za donji list se šiša da bi postakli malo sazrevanje paradajza. On mu više nije potreban za dalji tok proizvodnje. Plodovi se bolje vide i brže kreću sazrevanje. U principu ovakav paradajz bi... Mi počinjamo sa brom kad je ovakav paradajz. On se slaže, ide na dozrevanje. Ali on se bere u ovoj fazi zrelosti i ide na dozrevanje dan ili dva. I onda ide dalje u prodaju. A gde prodajete taj paradajz? Uglavnom je to Sremska Mitrovica. Najveći deo pojede Sremska Mitrovica. Nekad viša kada se stvori, onda ide dalje negde Novi Sad ili Beograd. Dobro, koliko ovde ima stepeni, pošto je jako vruće? Pa ovde sad trenutno možda ima nekih 40 stepeni. 40 stepeni. 40 stepeni. Nama je to pretoplo, ali za paradajz je to idealna temperatura za rast. I zemljište je verovatno ovo. Tako je. Ništa, da mi krenemo dalje. Možemo. Sad idemo u ovaj plastenik. U njemu neće biti baš tako vrućina kao u prethodnom. Ovaj plastenik je veći, je li tako? Tako je, da. Ovo su dosta veći objekti, dosta je bolje provetravanje i dosta je bolja proizvodnja u njima. Koliko sada ovde ima stepeni? Ovde je negde sad otprilike, ajde negde oko 30. Dobro, to nije strašno. Da, podnošljivo je. Da, možemo ovde slobodno da stojimo, da pričamo. U kakvom je stanju paprika sad? Paprika se trenutno bere. Počeli smo sa berbom pre nekih 7 dana, otprilike 7 do 10 dana. Još uvek je uvodimo, tako kažem, vidite, na primjer, ovde je ona, da ne bi dolazilo do padanja, prevrtanja, mi postavljamo te graničnjake, da nju uvodimo u taj njen rast, u te njene redove. Je li to teško, je li to naporno raditi? Pa da vam kažem, ovde ništa nije lagano raditi, iskreno. Sve je teško, sve se radi ručno, za sve treba dosta ljudi, pogledajte samu temperaturu, pretoplo je, zagušljivo je, biljke dišu. Ali kad se ljudi dovoljno motivišu i kad znaju zbog čega rade, onda naravno ništa nije teško i kad znaju posao. Tako je. Ko je tebe naučio da obavljaš sve ove poslove? Fakultet ili? Pa, fakultet me je naučio, ne mogu da kažem da me nije naučio, ali više praksa. Zapravo, plastenike u neku ruku sam ja i počeo da podižem. Jeste, tata je podigao prvih nekoliko objekata, ali kako sam se ja vratio, da ja vodim proizvodnju, podigli smo je na dosta viši nivo
i povećali smo prinose, poboljšali smo kvalitet proizvoda, poboljšali smo proizvodnju, poboljšali smo pakovanje, sve usavršavamo. Gde se sve informišeš? Da li možda posećuješ neke sajmove ili učiš od starijih? Posećujem sajmove sa fakulteta, naravno od profesora, i imam stručnu pomoć od kolega koji dolaze da pogledaju sebe, zapravo od kojih kupujem repromaterijal, seme, dolaze da obiđu u kakvom je stanju useva. Znači, bitni su savjeti stručnjaka, naravno. Koliko god da neko misli da zna. Tako je, naravno. Koliko god ja mislim da zna, uvek zna neko bolje od mene i uvek je nečiji savjet dobro došao. Nekad ga poslušam, nekad ga ne poslušam, nekad probam po svom, nekad odradim pola-pola, pola po njegovom, pola po svom, pa da mogu da uočim kakve će biti razlike i šta je bolje. A i greške, jer na greškama se najbolje uči, jel' tako? Naravno. Kada je u pitanju paprika, koja je ovo vrsta paprike? Ovo je, u ovom plasteniku je babura. To je jedan od najprodavanijih naših proizvoda i najveći procenat proizvodnje je paprika babura. Ako je biljka zdrava, ako je rasa dobro proizveden, zaštićen i sve ostale mere koje sprovodimo, onda u daljem toku proizvodnje ne bi trebalo da bude većih problema. Dobro, šta je sve neophodno za početnike kada žele da se opredele za proizvodnju baš ove paprike, babure, šta sve moraju da znaju? Iskustvo je, kao vam kažem, najbitnije. Moraju početi od samog početka. Kao što sam ja počeo, znao sam kako se sadi, nisam znao kako se paprika pincira, kako se skidaju zaperci, kako se paprika uvodi, šta je dobro, šta nije dobro, u kom trenutku je šta dobro. Možda je nekad neka agrotehnička mera dobra, ali pogrešimo trenutak vršenja te agrotehničke mere. Tako da svako mora da osjeti na svojoj koži šta paprika voli, šta ne voli, u kom podnevlju, šta voli, a šta ne voli. Kako je zemljište neophodno da bude? Koliko je potrebno navodnjavati papriku? Bez navodnjavanja paprika u plastenicima ne postoji mukućnost. Paprika voli vodu, voli vlažnost. Zemljište kao zemljište naravno treba da bude plodno i što plodnije, ali paprici se hrana reguliše, bar ja, kroz sistem kap u kap. Idu vodotopiva i đubriva koja se koriste svakodnevno, da kažem. Krastavac je, kao kažem, prva berba od ovih letnjih povrtarskih kultura. Prvi stiže i jedan od, možda da kažem, najzahtevnijih. Krastavac voli vodu, ali voli učestalna i tačna zalivanja. Ne trpi, kako vam kažem, da se sad, danas ćemo ga zaliti, sutra nećemo. Znači, mora konstantno svaki dan u isto vrijeme i postepeno da mu se povećava količina vode. Koliko puta dnevno? Trenutno u ovoj fazi se krastavac zaliva 3 puta dnevno. 3 puta dnevno, ujutru, posle podne i uveče. Od čega zavisi to da li će krastavac biti gorak, na primjer? Krastavac, da li će biti gorak? Najviše voda. Voda, temperatura i hrana. Nedostatak hrane i nedostatak vode. Došlo je vrijeme salate, naravno svi zna se šopska salata, krastavac, paradajz. Da li ima prodaje i kako si zadovoljan? Prodaje ima, zadovoljan sam i sa cijenom i sa, kao kažem, potražnjom. Da li možda imate u planu da proširite proizvodnju? Naravno, da. S tim što širim objekte, ne planiram da širim paletu proizvoda. Planiram da ostanem novim proizvodima koje imam i sada, samo da povećavam količine. A imali ste i konje, čujem, koji su bili ovdje pored? Da, da. Pre smo držali konje, međutim, kako povećavamo broj plastenika, povećavamo i posao i onda nemamo vremena za tako nešto, s tim da konji zahtevaju mnogo vremena, pažnje i ljubavi, odlučili smo da ih prodamo. Čuvena ljuta papričica, je li tako, koja je kod nas Srba i tekako značajna? Da, dosta ljudi vole da kupe ljutu papriku, onako u salatu da se nasecka. Ljuta je, to je, ako kad je pustimo da baš dobro sazri, bude baš dobro ljuta. Sad neko voli onako baš da se oljuti, neko voli samo onako malo da mu ovaj dan onako ljutimo u salatu. Blaže nešto. Ali u principu je baš dobro i baš ljuta.
uglavnom muškarci vole da bude ljuča. Ima, ima i žena koja je onako kao daj što zreluje, što ljuću, pa onda tako tražimo, biramo im. Kakav je slučaj sa ljutom paprikom? Da li je isto kao sa proizvodnjom babure ili ima nekih razlika? Ima nekih manjih razlika u tehnologiji proizvodnje, ali ajde kažemo u principu da je slično. Slično je, jel? Ovi uslovi odgovaraju ljutoj paprici. Odgovaraju. Koliko vidimo, baš lepo izgleda. Odlično je, odlično je. Za sada se drži odlično. Od čega zavisi da li će lubenica biti slatka? Najviše zavisi od, kao kažem, što više sunca, to će lubenica biti slađa. Potrebno je sunce, potrebno je vlažnost i naravno hrana. Kolika je tražnja za lubenicama i da li je Kuzmin konkretno pogodan za uzgajanje tog povrća? Moj pradeda je počeo da se bavi sa proizvodnjom lubenica i ovo je negdje oko 50 godina moji bez prestanka rade lubenica. Znači svake godine konstantno se rade lubenica. A mi smo ovdje prepoznatljivi dosta po našoj lubenici. Na ovom mjestu se prodaje lubenica tih 50 godina. Tako da su ljudi dosta navikli na našu robu, imamo stvarno, se trudimo da imamo kvalitet, da imamo dobru lubenicu i ja ovdje prodajem otprilike negdje oko vagon lubenica nedeljno na malo. To je zaista dobra prodaja. To je odlična prodaja. A gde sve ljudi mogu da kupe vaše lubenice? Verovatno nije to samo ovdje, je li tako? Sremska Mitrovica. Najveći deo proizvodnje ide u Sremsku Mitrovicu kao i ove plasteničke proizvodnje, Laćara i tako ta okolna mjesta oko Sremske Mitrovice. Ovdje radimo besjemenu lubenicu, crnu lubenicu i ove normalne, jel? Lubenice, mislim što vi kažete, normalne. Da, normalne. Koja se najviše traži, normalna ili? Normalna, da, kažem normalna se najviše traži, ali ima kupaca koji zahtijevaju i crnu, koji zahtijevaju tu mini besjemenu lubenicu. Da li se one razlikuju samo zbog toga što nemaju seme ili možda je različit ukus? Ukus manje više, sličan, da ne kažem isti. Razlika je u veličini i, pa kažem, boji. Da li ljudi više gledaju da bude veća lubenica pa misle da će biti ukusnija? Pre je bilo zastupljeno da Bosanci na kom sam putu najviše traže staju i kao najveću lubenicu, najveću, 15 kg, 20 kg. Sad je sve češće da se lubenica prodaje 6, 7 do 8 kg. To je sad trenutno neka lubenica koja prolazi, koju ljudi, što kao što kad prvi sam, kad bih živeo u zgradi na petom spratu, sigurno ne bih vukao lubenicu od 20 kg da jedem 3 dana, nego bih 3 puta kupio lubenicu od 6 kg. Zavisi znači od životnih nekih uslova. Tako je, da. Kada je u pitanju sadnja same lubenice, šta je ono što je neophodno da znaju eto početnici? Pošto je ova emisija bliže selu, mahom za mlađe ljude koji su ili krenuli možda da se bave nekom proizvodnjom, pa eto možda ideje za nekog. Mislim da proizvodnja lubenice bez navodnjavanja nema. Najbitnija stavka, prva i najbitnija stavka je navodnjavanje i folija na koju se lubenica rasađuje. Gdje mislim da bez te dvije stavke nema nekog početnog starta za proizvodnju lubenice. Šta je još bitno da se zna kada se sadi lubenica? Zdrav sadni materijal, odabir sorti, pravovremena i dobra prihrana. To je to. Jel učestvujete možda na nekim sajmovima, manifestacijama? Idemo tu u selo Šašince na Bostanijadu. Tu smo već par godina. Da li tu postoji neko takmičenje možda za najveću ili najslađu lubenicu? Postoji. Znači ove godine ste ozbiljni kandidati? Pa, nadamo se. Imate i dinju, ona je odmah ovdje preko puta. Da li je isti slučaj sa dinjom ili ima neke razlike? Ona spada u voće. Manje više je ista proizvodnja. Uglavnom ko radi lubenicu radi i dinju, to su dvije usko povezane kulture, tako da nemam neke mnogo velike razlike u proizvodnji lubenice i dinje. Da li možda planirate da širite proizvodnju kada su u pitanju ove dvije kulture ili ćete se zaustaviti ovdje više zbog tradicije? Jer vidim da je veća pažnja posvećena povrtarstvu. Tako je, veća pažnja posvećena plastenicima i tom povrtarskom dijelu. Lubenicu radimo baš zbog toga, zbog tradicije, jer je negdje djeda i pradjeda su to počeli da radimo i to sada samo održavamo. Ne planiramo da povećavamo količine, za sada je to to.
U svakoj stvari u prirodi ima nešto veličanstveno, a naš današnji domaćin Stefan Filipović istakao je da lepotu svog života vidi među voćem i povrćem. Dragi gledaoci, toliko u današnjoj epizodi, vidimo se za nedelju dana. Doviđenja!